Zijak, a naš večerašnji gost je Bane Đokić. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, bolje vas našao. Kako si? Odlično, vi? Odlično. Pa, ne kao ti, ali pa, dobro, se trudimo. Dobro, vidim da lepo izgledaš. Promenila si boju kose. Jel li se dopada? Da. E, drago mi je. Candy se ne dopada, ali... Nije, ja ste rekao da... Nadam se da više nećeš grešiti kao plavuš. Pa, vidi, boja kose mi ne pomaže, tako da... Pa, dobro. Šta je, Kenny? Veselo smo krenuli ovu emisiju, ali tako i treba. Bane, kako si ti, šta radiš ovih dana? Pripremaš možda neku novu pjesmu, šta se dešava? Dobro sam, pripremao sam ja svašta nešto, ali i desilo se svašta nešto, tako da u ovoj godini to se nije ostvarilo, ali nadam se da će u sljedećoj biti... Da, a imaš neku ideju, jesi možda već nešto dogovarao za neku pjesmu? Pa imao sam i sa Sandrom, ali eto, nažalost, ta povreda koja se desila i sve to pomerili smo. Pa dobro je, i vi ste već se čuli s njom pre neku noć. Da. Da, tako da. Pozdrav za moju Sandricu. Ne. Kako ste vi? U odnosima? Da. Pa okej. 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 A ima li neko da si sa nekim u dobrim odnosima? Jede prvo da možeš reći zašto okej, zašto niste u dobrim odnosima? Pa dobro, okej smo. Mislim, ja Sandru volim. Trebali smo da snimimo pesmu koju je izbacila ili izdala Ivana Selakova Etiketiran. To je trebala biti naša pesma, tako da neću kao Ana Nikolić da pričam, ali eto, bit će prilike pa ćemo snimiti nešto. Bit će dan za onih dana. Ko zna, možda nešto bolje najde. A reci mi, sa kim si dobar, ajde, pošto si sa njom okej, sa kim si dobar iz reality? Pa ne, družim se ja sa ljudima iz reality, ja imam ja svoj krug ljudi, stvarno ono, ti nekako ljudi gledaju samo neku korist i